Oh,
Loše, ali trudim se. Šta, ne razumem, što vam se noge ne savijaju u kolenima? Pa, kao da se ne savijaju. Hajde da probamo. Samo nemojte se ljutiti ako vas slučajno zgazi. Na programu. Opa. Ne, čekaj. Čekaj. Ovako. Stani. Op. Jed. Možda me... Nešto škripi, čujete? Ne, ne čujem. Evo ga opet. Čujete? A, to možda su moje nove cipele. Vrti mi se u glavi, umorilo sam se. Hoćete da se poljubim?
Dobro, u svakom slučaju drago mi što smo se upoznali. Žurim. Izvinite. Ovo drvo. Drvo? Da, koje je ovo drvo? To je dub. Dud? Dub, jako staro drvo. Još znamo malo,
samo malo, na pola puta, tačno i pravo vreme, i pravo mesto, i još samo malo, još samo malo. Odjednom, kako poludarnost, zaista je čudno, do kada puta, komunikator Motorola, do kada puta, komunikator Motorola. Deo, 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 deo
si pogled preko ramena. Niko ne zna kako izgleda. Kreće se i zaustavlja. Udara i dugo. Oh,
Mislim da će ovi, da ovaj album ima sve preduslove da bude uspešan u široj publici, zato što jednostavno dobro. Album Electric Pionir svoj naziv duguje naravno onoj fenomenalnoj fabrici koja je proizvela igračku pod tim imenom 70. godine, a mislim da je u pitanju mehanotehnika. Nisam više siguran, ali mislim da su Vuče i Miki smislili ime. Mada ga je možda i Vlada smislio. Lav nije sigurno. Nije. Ime albuma sam smislio ja. Jednog dana dok smo sedeli na reci, Miki, Bambi i ja, i meni je palo na pamet da bi album mogao se zove Electro Pionir, što se mojim prijateljima jako dopalo. Electro Pionira nisam imao nikada, ali imao moj komšija Uglješa, koji radi jednu sjajnu stvar, uključio je naime taj Electro Pionir koji se inače napajao baterijom od 9 V, on je to uključio u mrežu, znači u zid, u tikač, i spalio je instalacije kao i samog Electro Pionira i meni je razjasnilo mnoge stvari. Kročio sam na... Septembra do polovine januara. Radilo se lagano. To je definitivno prednost, zato što smo imali vremena da uradimo što smo hteli. Zbog toga što je ovog puta studio bio bukvalni instrument, znači i mesto i način na koji su pesme pravljene. Ja volim najviše muziku, a što tiče muzike, narodnu muziku. A volim i obožam i Darka Dabića. Darka Dabića. Pa, šta mogu da kažem, sve najlepše. Legenda je Nenad Mašanja i to. Želimo prvo najbolje zdravlje i dub da bude što zdraviji. Jako je dobar čovek i on je snimio ploču jednu. Na albumu su gostovali Ana Žunić, koja je pevala prateće vokale u dve pesme i pevala je glavni vokal u pesmi Potaman. To je jako lepo iskustvo čuti kako neko drugi peva pesmu koju si ti napisao. To mi se nikad ranije nije desilo, sada je ovo prvi put. Dule Petrović i Nemanja, poznati kao Koja, su bili naša dugačka sekcija ovog puta. Mislim da su rezultati onako mnogo uzbudljiviji nego na albumu Nedog. Filip Krumes, violinista. Vasil Hadžimanov je svirao klavijature u dve pesme. Da, interesantno je da nam je koproducent Aca Rusavić pevao prateći vokal. Naravno, mnogo efekata, mnogo filtera, mada ispod svega toga je ono što je interesantno, 97% zvukova koji nisu bubanj na ovoj ploči su zaista gitarima, to može tako neki učiti. Šteta što Vlada Jerić nije koristio ovakvu pedalu na ovoj ploči.
taman, ko taman, ko taman, ko taman, ko taman, ko taman. Od početka na naš način rada se naslanjao na taj jedan otvoren potpuno koncept gde svako mogao da i to i dalje radi, unosi, znači deo sopstvenog nekog iskustva slušanja ili kreiranja muzike. Možda na ovom albumu evidentni uticaj modernije produkcije, zato što je to očigledno ono što smo u poslednje vreme više upili, više slušali. Kao producent Aca Radosavljević je se odlično pokazao na svom zadatku. Ja mislim da smo do maksimuma iskoristili taj tehnički potencijal. I dosta smo se lepo proveli, pokušavajući da nađemo neke rešenja zajedničke. Ovom prilikom smo po prvi put uspeli da realizujemo sve svoje prvobitne ideje i s te strane je Elektropionir konačno ono što mi želimo da ljudi čuju od nas. Thank you.